Dobrodošle, drage moje, na kanal. Mali haul do duše. Htela sam da vam kažem da sam u potrazi za mojom omiljenom Essence maskarom. Ovu Essence maskaru sam kupila u Tempu i verovatno su to bile neke ograničene količine. Sam načula da sve te ograničene količine tu unutra, znači sadržinu, oni premeste u novu ambalažu. Ja sam u potrazi sa Essencenim maskarama, sve ću da ih kupim, verovali ili ne, idem jednu po jednu, svaki mesec ću da kupim bar po dve i uzagrcula sam se. Dok ne nađem ovo što sam imala u ovoj tubici i što sam imala sa ovom maskarom. Ova maskara je fenomenalna i zaista ja bih voljela kad bi pronašla tu sadržinu, ali neka i u kojoj god ambalaži. Zato sam kupila ovu Essencinu maskaru i ovu. Ovo su maskare za volumen i ova je vodootporna, ova nije. Nisu loše, mogu vam reći. Ove Essencine maskare, njima treba dati malo vremena, znači jedno sigurno možda 20 dana od otvaranja, da one onako počnu da dobijaju ono što treba da dobijaju. Ja sam sad kupila ove dve, ovu sam vodootpornu uzela zbog vrućine, a ovu čisto da vidim, moguće da je to, vidjet ćemo, još ću da pratim, nove su mi. I ukoliko ne budu, idem dalje, kupujem sledeće Essencine maskare dok ne nađem ovu. Uglavnom, pošto ću imati sve Essencine maskare, napravit ću poseban jedan video o svim. Sledeću stvar što sam uzela, to je ovaj karminčić, simpatičan, u prošlom Farmasi katalogu bio 100 dinđi. Verovali me, ja rekao 100 dinara, mislim 100 dinara. Rekao, ajde da kupim, međutim, evo vidite kakav je, super, fenomenal, i toliko dobro stoji, i dugo stoji, i mat je, i odličan je, zaista za 100 dinara, bila akcija na onoj zadnjoj strani, to treba da pratite, ovaj karmin fenomenalan. I baš sam mislila, ako ima još tih, nego je samo taj bio u ponudi, kupit ću još, zato što je stvarno super, baš dobro stoji. 100 dinara. Eto, da sam znala da je tako, uzela bi više pa bi vam poklonila. Sledeću stvar, pošto sam išla na onu svadbu, onu haljinu plavu što sam kupila, bila sam baš lepa, mislim glupo je sada pričam, ali stvarno sam bila, čak su me zezale moje koleginice, sam kao bila na dodeli Oskara i bilo mi malo neprijatno reći, ova se sad nešto, ali svadba je, brate mili. Onda sam kupila ovo za fiksiranje šminke, ja to nisam nikad koristila, mislim stvarno, ja se njih ne šminkam nešto preterano pre mnogo, sad me uhvatilo. Ovo sam kupila u Liliju, 300 i nešto dinara, tamo kod kase stoji, za moje potrebe odlično, stale mi šminka ceo dan i bilo je lepo vreme taj dan i bilo je super. Evo, pustit ću vam samo da vidite kakva sam bila, evo ovde, čisto eto, tako da podelim s vama. Sad dok to vidite, uglavnom fiksatora za šminku, super, za te pare, ja ne znam za bolji, pošto nisam nikad ni koristila, meni će ovaj biti odličan. Još moram nešto da vam kažem, kome se jede mnogo slatko, a ima prekomernu težinu, šta još mogu da kažem, pa ne, kome se jede mnogo slatko, ima prekomernu težinu, a voleo bi da to malo spreči, hrom, kupila sam hrom, inače ovo je hrom od 200 mg, pije se jedna dnevno, zaista smanjuje želju za slatkim i malo potpomaže da se taj šećer, iako unesete neki, brže razloži i da ne pravi neke masne naslage. Zaista pomaže, ja s vremena na vreme kupujem, uvek kupim ovaj jer čini mi se da je ovaj ipak najbolji. I još jedna zanimljiva stvarčica, ovo ću vam pokazati kako se radi, Essencina olovka za zanohtice, pa gde mi je olovka sad?
Bože. Aha, evo je. Ja se izvinjam, ovo sve izvuklo. Prepala sam se sad. Evo je, ovo je ta olovka. Platila sam, ja mislim, 360 dinara. Zaista je okej, ali neću sad da vam pokazujem. Snimat ću vam video kako sređujem ja moje nokte i vidjet ćete kako radi. Inače, fenomenalna stvarčica. Baš sam htela da imam, jer ja imam problema sa zanokticima, ne toliko na rukama koliko imam na nogama. I sad sa ovim ću da ih super sredim. I poslednja stvar, kupila sam ovu tašnu. Kad sam snimala video o mojim tašnama, rekla sam da sam videla na buvljaku fenomenalne. Međutim, nisam išla na buvljak. Bila sam na Vidikovcu, kod jednog tamo Maksija, gde je i taksi stanica, i iza Maksija ima neki butik, ja prolazim tuda i kad vidim tašnu, ono baš kako se meni sviđa, da je onako i sportska, i elegantna, i evo, to je ova tašna. Pogledajte, velika, ogromna. Ovo su tašne italijanske i stvarno je, baš je onako po mom ukusu za svaki dan i baš sam prezadovoljna ovom tašnom. Platila sam je 2600, inače bila je i bordo, i bež, i crna, i tako, uglavnom, baš sam htjela, ovo je ovako kao nešto zelenkasto, sivkasto, ovo je inače platno i unutra je isto super, vidite koliko to može da stane, baš je onako jedna super tašna za svaki dan. Eto, to bi bilo to, ljubim vas puno, prijavite se na moj kanal, pratite me, šerujte, lajkujte, nemojte da zaboravite ništa to što treba, vama ništa ne znači, a nama znači mnogo. Ćao, ljubim vas!